Ovo nedeljno posle podne mora da obeleži, ja bih rekao, slika nedelje po izboru naše redakcije, rekao bih i slika koja slavi ljubav. Naime, nekadašnji fudbaler Nenad Jestrović izveo iz porodilišta suprugu i sina, kog su nazvali Nolan, što na irskom znači plemenit i poznat. Par je iz Narodnog fronta izašao nasmejan, da bi se zatim ispred mnogobrojnih reportera poljubili, a podsjetimo, Nenadu je ovo peto dete, dok je mali Nolan drugi sin iz braka sa pevačicom Mimi Jestrović. Naša ekipa bila je na licu mesta, predlažu mi da vidimo zajedno kadrove, ali i koje su to prve izjave poznatih, a pre svega ono najvažnije, rekao bih, srećnih roditelja. Osećam se kao da sam došao sa svetskog prvenstva pre 10 dana i da sam dao 5 gola, tako da hvala vam što ste došli u ovolikom broju. Treći sin, nadam se da će biti na tatu jedan. Pa zar ova dva nisu? Pa dobro, makar jedan, da. Dobro sam, hvala Bogu, sve je prošlo kako treba, to je najbitnije. Narodni front poznati po tome da su doktori, profesori dobri, beba je dobro i eto, ja sam srećna, šta da kažem. Volimo neobična imena i prvo kad je bilo Mateo, bilo je, tad je bilo neobično onako, a sad je već standardno. Pa moram da kažem da je Nenad odlučio, Nenad je taj koji je presekao. Na koga beba liči? Na tatu.